Idete li u kupatilo? Ne, idemo u Narniju. Naravno da idemo u kupatilo. Gde bi drugo? Hemijsko čišćenje. Šta? Zašto? Pa, ovo sve normalna voda neće oprati. Ovo su naša lica. Aha. O, ti žabu u šeširu. Ti mi nešto reci, kozja glavo. Super, ja se mogu našminkati dok se vi prepirete. Ne, ja sam zapravo ovde prva došla. Prva, ali posle mene. Muka mi je od tebe. Ovo nije čak ni brendirana šminka. Hej, ne mogu da se pomerim. O, ti dlakava budalo. Smrdljivi pasuh. To je više tvoj opis. O, ma nemoj, šta mi to govoriš? Znaš da je to fen? Dobro, sada me već pljuješ. Šta je sledeće? O! Dobro. Da, pobedila sam! O, da, pobedila sam. Ja sam pobedila. Ja sam pobedila, pobedila sam. A gde si nestala? Šok. Još jednom. Aha. Gde je neuredni Gerald? Gde sam ja? Bilo ko? Ne vidim nikoga. Niko ne sme znati za ovo. To će biti naša velika tajna. Binks, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo, petorka, Binks. Gde si? Vreme je da promenim stil. Ali šta da obučem? Aaaa! Ne mogu da vidim svoj odraz! Aaaa! Ja sam vampir. Dragi dečko, hoćeš li poći sa mnom? A? U redu, tetka. Šta vi radite ovde? Kidnapovani smo. A ja sam bio pozvan. Zdravo, momci.
Zdravo, sluge. Mi smo vaše nove dadilje. Vi ste naši novi sunđeri. Kada ćeš naučiti da zatvoriš vrata? Ne brini, ne brini. Vrata su bila zatvorena. Ušli smo kroz prozor. Psihopat izlazi iz svih puhotina. Čak i iz mojih ušiju. Ne, odatle dolazi slatkiši koje sam jeo malo pre. Maše bombone. Pa ako mi izlazi iz ušiju, to je moj slatkiš. Izvinite, a zašto nam trebaju dadilje? Da, sada smo zapravo odrasli, ne razumem. Ne nosimo pelene i ne slinimo. Bar ne neki od nas. Neće vam biti dosadno. Imaće ko da pazi na sve vas. I imat ćemo robove. Jel imate još nešto da kažete? Ne, zapravo ne. Trebali ste to da uradite za 3 minuta. Jesmo uspele? Završile ste za 3 minuta i 1 sekundu. A 1 sekunda nije ništa. Sitnica. Naravno. Ali vi niste patuljci. Visoke ste. Dakle, ne bi trebalo biti nikakvih sitnica. Kako bi bilo da sednemo, tako ćemo biti malo kraće. Šta to radiš? Vraćam vreme unazad. Pa možemo li te vratimo vreme pre nego što si se pojavila? Čistit ćete ovde sve dok ne završite posao za 3 minuta, jasno? I nemojte da vam bude prelako. Da, ovde baš imamo odmaralište, samo što nam ne donose koktele. Za šta je ovo? To su vaši novi hobi. Ali sviđali su nam se stari. Ali ne i meni. Otvori usta, avion leti. Kakav si ti sjajan dečak. Da, takav sam. Ti si moj dobri dečko. O, slatkice. Možemo li mi malo? Ja ne želim avion, ja bih čamac. A ja želim voz. Naravno da možete, dragi moji. Cool.
A šta je sa tobom, moj maleni, zašto ti plačeš? Ja želim njam njam. Ja nisam zaboravila na tebe, moja mala pijavice. Izvoli, popi, jako je ukusno. Ko želi da posluša jednu bajku? Mi želimo! Želimo. Princu i princezi? O princu i zmaju? O princu na robotu koji se bori protiv zombija i dinosaurusa? Oh, bio je jedan princ i imao je svog borbenog robota. To je tako cool. Jako dobra priča. Nisam to očekivao. Šta se onda desilo? Zašto oni imaju dobro dadilje, a mi čudovište? Nije fair. Ja želim da čujem bajku. Vreme je za zamenu dadilja. A šta ako ne pristanu? Ko će ih uopšte pitati? Moja mama mi je sašila pantalone od brezove kore. Tako cool. Da me ne bi svrbela guza i da me ne ujedaju komarci. To je jako lepa pesma i ti zaslužuješ čokoladu. I ja želim da ispričam priču. Ja želim, ja imam jedno, molim vas. Ja želim da ispričam. Eno ga golub u šeširu. Gde? Ne vidim. Tamo, eno ga. Sakrio se. Oj. Zbog koga si ovde? Zbog vas. Ne, to je nepotrebno. Ostavi nas. Brzo sklekovi, hajmo. Trčanje i skačite, hajde. Oj. Od vas ću da napravim prave muškarčine. Devojke su već bile pravi muškarci. I nije im se dopalo. Bez žalbi i bez tugovanja. I ne diši tako glasno. A šta nam je dozvoljeno? Ništa vam nije dozvoljeno. O, da li tamo ima nekoga? Nova derišta. Prevaspitavanje. Ukrali ste nam dadilju. Vi ste nama dali čudovište. Vi ste nama to dali. Zato što nama ne treba. Nama treba ona. Ona je naša. Ne budite pohlepni. Budite onda vi primer i pustite je. Nije za vas. Nije za vas. Ej, alo. Znači tu ste svi. Ovde nima nikoga. Učinilo ti se. Bu! Bu! Tako slatka mala deca. Tvoje oči prosto više ne rade. Želim sve da izagrlim. A onda da idući ošak ceo dan.
Ok, deco moja. Koja je prva osoba koju ćemo rehabilitovati od svih ovih derišta? Pišite u komentarima šta mislite i lajkujte video. I pretplatite se, da vidite šta se dalje dešava. A šta radi?